Najbolje su ženske bile sa naših prostora, jednostavno rečeno najbolje. Jer nije samo zbog ovoga i ni u književnosti ti ne možeš da prevedeš sa našega na nemački ili na engleski nešto, kako bi teo izlovno da kažeš, a kamoli u priči. I oni ne razumeju našu šalu, ne razumeju naše viceve. Ti ispričaš vic koji se mi svi smijemo, a oni ne smiju uopće. Prema tome onda nije to, zato je našim ženskama je najbolje. Komunikacija i isti feeling je i šale i raznih drugih sitnica koje život znači. Ja se ne sramim, apsolutno. Pa šta ima da se srami? Pa tvoje je to posao, ti si koreograf. Ne, to ne bi ovako nešto. Zašto ne? U malim sredinama to se svi prave da su konzervativni. Većinom se prave da su konzervativni, međutim, ovdje su se stvarno žene dosta su krijući, do duše krijući su vodile ljubav, bile su poznate po tome, ali ni malo nisu poznate. Galebi su muškarci koji nisu sigurni u sebe. Oni to samo da se, čak ja verujem da većina od njih i nisu imali odnos sa toliko žena, nego tako da se prikažu pred drugima, da prošetaju po rivi, da vide ljudi da on ima jednu žensku, pa drugu, pa treću. Tako za mene oni ne bi značili kao neki muškarci osvajači i koji bi baš žene koji malo imaju solo u glavi poželjeli. O signorina, o signorina, kad bi te poljubio. Ja sam presno bio sa ženom zbog toga što je za mene bila žena i bilo mi je zadovoljstvo. O signorina, kad bi te poljubio. U more sinje, sve Bagata Cicciani, doveva fare. Prima volta a Rovigno? Sì. Rovigno. Questa è la mia città. Sidi na rivi kad uvijek mislim samo na te. U njenoj ljubavi za tobom sve sam ruke tvoji ja. Kad sam uvodio formulu za osvajanje, onda sam ih prvo vodio kada uveče koju sam ženu osvojio, kad je doveden prvo istuširan. I kad je istuširan, kad skinem šminku i kad joj skinem sve što ima na sebi i da vidim sad svi mi raspolaže, da ne bude da sam baš onako, da ne kaže da sam poklojen, ja sam to i obavio, ja sam rekao nećemo se vidimo sutra jer idem na put, neću biti ovdje. Tako da je dosta tih žena znaju da prevale i onda je bilo tih umetaka i svašta nije ko danas silikoni, ali znale su one to da nameste. Gačice, 2-3 broja manje, prsluče manje i tako. Pa to uveče izgleda dobro, međutim kad se probudiš ujutro pa pogledaš, onda gledu si kako što pre da utekneš. O signorina, o signorina, kad bi te poljubio. U more sinje, sve bi drugo bacio. Anche fuori noi. Sì. Žene pa ništa nisu ne držali nego muškarci. Plaćale su i one večere kad ja nisam imao novce, plaćale su i one izlaske i i putovanja i odmori i tako razne. O signorina, kad bi te poljubio. U more sinje, sve bi drugo bacio. O signorina,
su pisale, ali ja nisam odgovarao puno. Ja nisam puno odgovarao, jer čim ne odgovoriš, znači da ne treba da dođe iduće godine. Retko koja sezonska veza traje dugo. Jednostavno se raskine. Čim te vidi sa drugom ženskom, to je gotovo. Ja i žena se jako dobro razumemo. Nikad se, evo, jednom smo se posvađali u 20 godina, jednom smo se posvađali. I to ne znam oko čega je bilo, nešto me oteralo u pičku matinu ili tako nešto slično. I onda sam se ja naljutio, sam rekao nema. Jer letela je avionom, ja kažem, dobro, znaš, kako si otišla, nisi mi javila. Ja kažem, ko te šiša? Pa, žena je prihvatila, ona je mene upoznala kakav ja jesam i ona je žena inteligentna i prihvatila je me onako kakav jesam. Jer čim zaštopaš muškarca do ubiđenja, ako zaštopaš takvog muškarca, onda možeš da se opustiš od njega. Uvijek se vraćaš se onoj zadnju koju voliš. To je zakon. Ako naiđe opet neka, to ćemo vidjeti kako će se odvijati. Stari, sad su neke i godine i ovo, međutim, nikad se ne zna. Đavo ne spava, može da se desi i daj Bože, neka se desi, nećemo bežati od toga. Od toga se ne beži. Ono što sam ja želeo, nisam želeo da zidam kuću, nisam želeo da auto, volio sam da kockam, išao sam da kockam, neko je volio kupio auto, ja sam volio da okrenem rulet. Fino, to je uživanje. Kod toga je interesantno, ti koliko god da izgubiš novca, nikad da si da izađeš, tebi je to tako normalno, kao da si popio čašu vode. I nisi se ni sekirao. Sad se sekiraš, dođe veliki račun za struju, kao pada u nesme, poskupila struja, padamo svi u nesme, kako poskupila struja, poskupila voda. Ovo odeš, fino odigraš, nikakvih nema psihičkih. Izađeš, izgubio, sve okej, ko da i nisi izgubio.